Ok, idemo dalje. Kaže, pozdrav Vina, molim te reci mi šta misliš o inatu. Inat je jedna od stvari od kojih se grozim. Bukvalno ne podnosim inat. Mislim da je to toliko besmislena stvar koja jako komplikuje odnose sa ljudima koje voliš, Miljana. Pazi ovako. Inat. Pa znaš kako, inat može biti i pozitivan i negativan. Što se tiče pozitivnosti, meni je to ono kao u životu uvijek bilo, na primjer, kad mi se desi nešto negativno, i onda sad, recimo kao pre neki dan, ja sam izbrisnuo mi se video. I sad ja mogu da poludim i da odustajem, mu kažem, e, znaš šta, baš me briga sad što mi se to izbrisalo, sad ću ponovo da editujem sve, sad ću da, bit će još lepše, znači bit će još 1000 puta bolje. E, taj inat je pozitivan i konstruktivan i može da te inspiriše i može da te ono gurne napred i šta znam. Ili kad pomisliš kao, e, baš sad u inat neću da budem slabić, kad mogu drugi, mogu i ja. Ili ne znam, e, baš sad ono ima da pokušam dok god ne uspe. Znači, taj neki inat koji se javi u tebi kao neka želja za pobedom, ali tako da nešto, neki izazov ono prebrudiš ili šta znam, znači to može biti pozitivno. A što se tiče inata ovako kod ljudi, što se tiče nekih ono kao odnose ili šta znam, to je nešto što stvarno vuče na dole i nešto što uopšte nije nešto što truli čoveka. Ali svakako nisi mi objasnila nikakvu situaciju, sad nešto konkretno, baš pitanje, šta znam, ne znam šta da ti kažem, zavisi ovaj. Svakako bih ti savjetovala da se ne fokusiraš na to nešto negativno kod ljudi, jer time naravno to uvećavaš, jel tako, i stvaraš još više situacija, nego gledajte neke pozitivne stvari kod tih ljudi. A oni nek se inate, to može samo njima onda da se vrati. Znači tu užarenu loptu inata samo im vratiš u krilo, tako što jednostavno ne kradi to... Pa ću te se vidjeti. Tako što ovaj... Pacov mali, znači krade mi bananu. Sad ću srediti. Znači da dođe. Ajde. Ajde. Pa ajde, pozmi još. Ajde. Tako. Tako. Ajde, nemoj više da mi kradeš. Dosadno malo. Ajde. Ajde, skok. Kog? Kako se opis kaže? Ovdje imam još jedno čudovište koje hoće bananu. Svi vole banane. Obično tako, znači, kad ono, ljudi nas iznerviraju zbog nekih tih osobina svojih, tako kad se jela šta god, inat, nemam pojma, hejtuju nešto, gunđaju, ogovaraju, bla, bla, bla. A eto, pokušaj, znači, da se ne fokusiraš na to, nego se fokusiraš na pozitivno. Veruj mi, kad ignorišeš to, znači, kad okreneš svoj obraz na drugu stranu i kad ignorišeš te neke stvari, one prosto nemaju za čega da se uhvate i onda ono jenjavaju, totalno nestanu. Ili ih ti ljudi usmere na neke druge ljude ili na neke druge situacije ili šta znam. Znači, ako se fokusiraš na to, to ono prži tvoja strast, to se samo još uvećava, uvećava i uvećava još više, razumeš? Tako da šta god da je to nešto, preobrati u pozitivno ili se fokusiraj na pozitivni deo, na pozitivne neosobine tih ljudi. Inat je stvarno nešto što te vuče skroz na dole, što je tako jedna onako kancerogena osobina, baš onako trulež jedan. Zato što je to ono kao, e, sad trenutno neću da biram da živim u sadašnjem trenutku i da se radujem, nego ću da biram ono da hejtujem i da budem uzlojeđena osoba i da trulim i da ono, svi budu nesrećni zato što ja nisam sad srećna i zadovoljna. Znači, totalno ono detinjasta, glupa osobina i ono, stvarno ne može ništa pozitivno da nam ostavi nikakvu pozitivnu tragu u našem životu. Znači, može samo da nam pokvari odnose i da, jednostavno je besmisleno. Eto, to je ono što bih ti rekla. U vezi inata, ne znam, malo možda da si mi šire objasnila, možda bi ti bolje nešto rekla, ali eto, to je to. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte obavezno, znači obavezno, subscribeujte se i vidimo se uskoro. Ćao!